Flaša, onda sam uzela, ovo je Allianz Perfect. Da, i to je isto korektor za oči. Ja ne znam, ovo sam uzela u Rossmanu. Tako da i nju želim da isprobam. Vidite koliko je i ona ima lepu pokrivnu moć. Dosta je pigmentovano i kremasto. Da. I ona će moći isto dobro ispod očiju ili na kapke. Ne miriši. Ovo miriši. Znači, ovo je kao da sam stavila neki parfem. Znači, to smo kupili, onda sam uzela ovu maskaru, tu bih svima preporučila od Essence, meni je ova najbolja. To je Lash Princess. Kao ima efekat umetničkih trepavica, znači meni je ona ovako jedna od boljih. Znate da nije skupa, ima da se kupi u DM. Ovo sam kupila juče u Rossmanu, tamo gde sam bila da kupim Revolution palete. XXL volumen maskara koja je od RL de Jong. Evo piše. Kako dok nam ovako. Da vidimo šta piše. Ekstra velika je velika četkica. Bez da se zalepe trepavice, pa ćemo i to da isprobamo, da vidimo kakva je četkica. Evo, XXL, stvarno je velika. Ja sam sad u momentu da ispitujem sve maskare, pa ću da izaberem neku. Onda sam isto od RL de Jung eyeliner pen crna. Evo vidite. Ova. Dosta je lepo i upije brzo. I to bi preporučila. Onda šta sam uzela još? Uzela sam i ovaj 18 sati od Essence. Superstay. Essence Superlast Eyeliner Black. Tako da on ima četkicu neku. Ali u stvari to, ne znam da li je to četkica. Ali ima jako lep. Super, lepo se crta. Eto, to je to. 18 sati traje, piše ovde. Pa ćemo da vidimo. Tako da, evo vidite, neće ni da se obriše. Onda sam uzela isto Essence eyeliner. Ovo je isto neki novi model, njihova nova serija. Ovo je u stvari, sad ne mogu da nemam šta. Ovo je sunđer unutra. Tako da on je natopljen
on je natopljen sa crnom bojom, sa tušem i može, ova četkica u stvari od one palete, sad sam ja uzela za ovo. Da vidimo šta je ovo. To treba dobro prvo da se, nisam dobro utopila. Evo. Znači, ovo je još bolje nego onaj alajna koji je tvrđi. Ovaj, znači, ima sunđer unutra koji ima tečnost kao ono tuš. Dobra stvar. Samo da stavim ovu moju četkicu ovde. Da, onda sam uzela od Essence ovaj Kajalpen. U stvari nije od Essence, nego od RLDE Jung. Ne znam koja je boja. A, 06. Samo da vam pokažem. Kako je lepa boja. Plava. Sedefasto plava. I ta farba mi je nestala, a ova je od Essence i to je Long Lasting Eye Pencil broj, ne znam koji piše, ne piše koji je broj. Ne znam koji je broj, ne vidim, ali sad ćete ovdje da se crta. Pogledajte, čak sam je i slomila, ne treba da se pritiska. Ima neku srebrnu boju, znači i to je jedna od lepših. I jedan crni Kajal pen 03 Black od RLD Jung. RLD Jung. I to je crna olovka. Dobra je kremasta. Ne znam više gdje da crtam. Evo, crtat ću ovdje. Tako da sam presrećna. Ja ću sada napravim pauzu pa se vidimo posle. Šta sam naručila u Pink Panda, to sam htjela još da vam kažem. To je ova lepa paleta, u stvari ovako ide, I love makeup, makeup geek, ili tako se zove. Sad ćemo da vidimo kako to izgleda unutra. Pogledajte kako je lepo. Predivna je, stvarno je. Je pravi luksus. Evo ima i ona ogledalo. Ovdje ima predivnih boja. Znači, super oduševljena sam. Vidite ovu pink, narandžastu, plavu, zelenu. I isto su dosta ovako šimeraste boje. Evo vidite ovdje. Da vidimo ovu narančastu. Nju sam kažem naručila preko Pink Pande. Pink Panda, samo ne znam gdje mi je lista.
da vidim cenu, ali nije bila skupa, ja mislim da je koštala 9 euro. Tako da svima bi preporučila, imate na hrvatskoj stranici Pink Panda i ja bi vam preporučila zato što je isto jako dobra. To sam uzela kod njih. Šta sam još uzela? Ovo je Unicorn's Heart, znači Rainbow Highlighter. I ja je nisam otvarala. Pogledajte kako je lepo ovo pakovanje. Mislim da se vidi. Jako loš. S ove strane je zlatno. I love makeup. Unicorn's Heart. Znači Rainbow Highlighter. Pogledajte. Bravo. Jao, kako je dobro. Ne mogu da verujem. Ovo je kao onaj somot plišani. Ne miriši ništa naročito, ali toliko je pigmentovana da ja ne mogu da vam opišem. Pogledajte. Koji sam sad uzela? Ovu. Sad ćemo da uzmemo ovu plavu. Kao svila. Pogledajte ovo. Ovo je koštalo samo 4-5 euro. Tako da ovo je još nešto. Wow, ovo je ljubičast. Predivna je. Znači, ovo je san snova. Toliko je kao da sam ne znam šta stavila. Pa onako, miriši malo. Jaj. Pa ja ću sva da se svetlim. Ovo se isplati, ljudi, ovo morate da kupite. Znači, imate na Pink Panda. Možete u Hrvatskoj da naručite, vama će isto brže stići nego meni. Malo je ova kutica. E, to. Malo da ubrzam. Šta sam još uzela? Iluminator. Modeling High Modeling Iluminator. Sad kako da okrenem ovako. Ovo je boja Ivory 103. Evo, ovako to izgleda. To je jedan dobar korektor. Onako, boja mu je, možda ovdje izađe svetlo, ali boja mu je malo onako baš upije dobro. Ne miriš ništa naročito. Ovo je Hen, marka Hen. I to imate da naručite u Pink Panda. Ovdje, da, za kožu i ispod oči korektor, iluminator. Ovdje nema ništa više, ali je velika kutija, a flašica mala, znači ovo je sve prazno.
interesantno. Da, onda sam naručila ovo. To je isto No Shine Please. Totalni mat. Znači, mat za skoro 16 sati drži make-up. I love make-up. I ovo sam naručila u Pink Pandi. Ovo je čokolada boje. Ovo je pogrešna boja. To ću morati sa nečim drugim da mešam. Ovo je za mene jako tamo. Možda može, ali kao korektor malo da se izmeša, ali ovo je stvarno za osobe koje vole ovako tamnije boje. No Shine Please. Znači, ovo je nešto mat, ne sija. I to ćemo da vidimo. Ovo je highlight sa Radiant Post Face und Eyes. Znači, za lice i za oči. Highlight. Sad ću ja ovdje da izmažem ovu moju ruku. Malo se vidi, ništa specijalno. Ali lepo mi riši. Dobro mi riši. Znači, to sam isto uzela od marke Hean. Tint Highlight. I love makeup, tako se zove marka, i ono nije bilo skupo. Možete pogledati u Pink Pandi. E sad ovo. Ovo je isto od marke Hean. Clear Eyeliner Base. To znači, sad ja mogu neku senku unutra da stavim, da izmrvim i da stavim i dobit ću eyeliner u toj boji. Znači, ona nema nikakvu boju. Nema. Skroz je prozirno. I stavite izmrvite jednu senku unutra i dobit ćete eyeliner u toj boji. Znači, to je bilo neki 4 euro. Onda Fat Eyeliner. Ovo je kao marker eyeliner. Evo vidite. On je predivan. Znači, dobro je ovo za ovako za crtanje. Evo ovdje. A može i ovako za deblje linije, pogledajte, a sa špicem može tanje linije. Ovo je V7, marka V7, tako da i to preporučujem za lakše je da se stavi nego onaj tanki eyeliner. Ovo ste već isto V7. Ne znam da li ste to već vidjeli. Fresh korektor medium. Nijansa medium, nema broja. I on je isto za ispod očiju. Da vidimo gdje ćemo tu. On je lep. Ima lepu ovu medium je između svetle i između tamne. Ali da, evo već se osušio.
nema baš neki miris. Znači i to možete da probate. Ja ću da isprobam sve pa ću da vam kažem šta valja, šta ne valja. I šta sam još uzela? Ovo je Chunky Lips. To je olovka. Znači olovka za usta. Da vidimo gde ću, sad ćemo na ovu ruku malo da išaramo i ovo. Dobra je boja, predivna. I lepo miriše. Znači ovo je Soul Try, tako se zove boja. Inače ne piše ništa osim da je Chunky Lips, znači ova olovka za usta, za usne. Eto, to bi bilo to. Ja vas pozdravljam, neću više da dužim. Znam da ste pogledali šta sam kupila, bit će toga još. Danas sam bila na jednom buvljaku i na Flomaktu, pa ću vam pokazati šta sam kupila tamo, zato što tamo sam našla isto predivne stvari, tako da moram da moj šifonjer malo i sortiram da bi moglo to sve da stane. Znači, dragi moji, nadam se da vam se dopao video. Evo, ja sam sva išarana, idem sad da se operem. Ako se uopšte ovo opere, ovaj mat ovde, toliko je crven da stvarno. Znači, ljudi, ljubim vas puno. Vidimo se u sledeći video. Ćao!